Ja ne znam kako će u narednom periodu to ići vezano za praktičnu primjenu novih zakonskih rešenja. Kad kažem mi, mislim na Pirot. Mislim ja na Pirot. U ovoj situaciji u kojoj se sada nalazi konkretno hitna služba Doma zdravlja Pirot, imamo negativnu kadrovsku situaciju. Upravo je to jedna od otežavajućih okolnosti da ćemo mi, ako se ovakav trend bude nastavio u bliskoj budućnosti, imati problema sa posebno tim dodatnim edukacijama. Da ne spominjem situaciju adekvatnog i normalnog organizovanja tog timskog rada u okviru 24-časovnih smena. Tu su kadrovski normativi, ovi postojeći, dosta nepovoljni. Ja se iskreno nadam da će Ministarstvo zdravlja imati ovo u vidu kada bude donosilo ta nova podzakonska akta i nadam se da će to biti nešto sasvim drugo, jer urgentne službe u svim društvima, pa i ovom našem srpskom društvu, zahtevaju neku posebnu organizaciju. Svedoci smo toga da se krenulo sa novom organizacionom šemom u funkcionisanju transfuzioloških službi. Ovo, mogu da kažem, je neki možda pandam koji je, ali ja bih mu dao prioriteta, možda je trebalo pre transfuzioloških službi bolje organizovati urgentne službe na teritoriji države Srbije, jer tu već postoje i naša iskustva, postoje iskustva iz okruženja, iz Evropske unije su puno predstavnika boravili u našoj zemlji i savjetovali na tu temu. Mi smo u Pirotu među prvim hitnim službama koja je još dalekih 2000. godina imala, da kažem, jednu aktivnu saradnju u okviru te političke, generalno političke saradnje Kraljevine Norveške sa Republikom Srbijom. Ovde je poseban aspekt bio organizacije rada urgentnih službi.